Pa što više radimo na infrastrukturi, rešavaju se glavne stvari, ali počinjemo da obraćamo pažnju na detalje i stalno ima tih predloga i za asfaltiranje i za popravku nekih poljskih puteva. Javljaju se i socijalni slučajevi koji, gde ukazuju ljudi ko gde stanuje u neadekvatnim uslovima. Kako smo počeli energetsku sanaciju objekata, tako se još više ljudi javljaju da žele da im se i njihovi objekti energetski saniraju. Naravno, uvek ima primedbe i molbi za pomoć finansijsku i za rešavanje socijala i za lečenje, za nezaposlenost. Univerzalni su problemi kao i uvek. Koliko god ih, čini mi se, rešavamo, toliko se otvara neko polje novih problema.